Testo je gotovo za 1 minut, bez vage, bez čekanja, a ukus bolji od pice. Ovo je zaista spas kada nemate puno vremena. Deca će obožavati. Za ovaj recept će vam trebati 2 čaše od 250 ml. U jednu nalijte jogurt, a u drugu brašno i dobit ćete 250 ml jogurta i 160 g brašna, tako da vam vaga neće biti potrebna. Nakon što ste sipali jogurt u posudu, dodajte i jedno celo jaje, kao i nepunu kašičicu šećera, pola kašičice praška za pecivo i to promešajte. Sipajte zatim i brašno. Ovdje imam 160 g brašna i ono staje tačno u ovu čašu od 250 ml. Dodajte 1 prstohvat soli, pa sve dobro promešajte i na kraju sipajte još 1,5 kašiku ulja. Promešajte sve. Ovdje sam pripremila pleh srednje veličine koji ću obložiti papirom za pečenje i premazati sa još malo ulja za svaki slučaj. A zatim prosto jednostavno samo izliti testo. Sada je potrebno da ga ravnomerno rasporedite. Biće vam potrebno 150 g sira koji ćete narendati. Ja sam ga rendala ovako kombinovano, malo na krupnije, malo na sitnije rende. I najprije ćemo da pospemo po testu sir. A posipamo 1/2 sira. Drugu ćemo ostaviti za kasnije. Sada ćemo da narendamo oko 170 g neke šunke. Možete naravno i da nasackate. Dodat ću i mladi luk, a zatim 3 šampinjona. Neću da preterujem jer ne želim da šampinjoni previše puste vodu. Njih dodajem ovako odozgo. A zatim dodajem preko i drugu polovinu sira. Na kraju ću dodati malo origana, jer će ovo zaista biti onda kao pica. A zatim ubacujem u već zagranu rernu i pečem na 200 stepeni 25 minuta. Najbolje da pratite, može biti i do 30 minuta. Ali evo, kod mene za 25 minuta ova pica izgleda ovako. I evo pogledajte kako se ispekla, lepo. Kada se malo ohladi može da se lepo iseče. Možete ostaviti ovako, a ja sam morala da je premažem kečapom jer moje dete kečap obožava, kao što ste i da vidjeti. Hoćeš? Aj, ti da uzim. Mene je vruće. Ajde, grici. Evo je, nije vruće. Grici slabano. Lepo. Divno. Odlično, to si lepo. Kao pica, jel? Kao pica. Odlično. Odlično, moje mama. Drago mi da ti se sviđa. A ako se i vama dopada ovaj recept, obavezno ga pošaljite nekoj zauzetoj mami. Verujem da će joj puno značiti. Vidimo se neki drugi put. Ćao!